Poštovani gledalci, srdečno vas pozdravljam iz studija u Beogradu. Počinje emisija Srbija na vezi. Oseća se duh božićnih i novogodišnjih praznika, jer naši ljudi iz dijaspore dolaze u Beograd. Sa mnom u studiju je Nataša Kočiš, predsednica Srpskog City kluba u Londonu. Dobrodošli. Uvek ste drago viđen gost naše redakcije. I u kakvom raspoloženju nam dolazite ovaj put? Draga Tijena, još jedno hvala na pozivu, pa praznično na neki način. Dobro je da ponovo možemo da dolazimo malo češće i da se vidimo sa nama dragim ljudima i ovde. Kako ste proveli COVID godine? Prilagodili ste rad definitivno COVID-u? Pa bilo je jako puno izazova za sve nas, ne samo našu organizaciju, već i mnogi druge ljude, zato što smo imali ograničena kretanja i bilo je vrlo teško uraditi sve akcije koje smo zamišljali i način na koji mi to obično radimo. Na svu sreću, moderna tehnologija nam je omogućila da neke stvari prenesemo na Zoom platformu naročito, barem što se nas tiče. Tako da smo jedan od serijala koji smo počeli pre nekih 13-14 godina pod imenom Na kafi sa prebacili na tu platformu i sa jedne strane nam je žao što ne možemo da se viđemo sa ljudima uživo i da organizujemo takve dešavanja na način na koji smo to organizovali pre, ali sa druge strane to nam je dalo jednu pristupačnost koju nismo imali ranije. Tako da smo sada na neki način pristupačni našim ljudima koji žive po čitavom svetu, a nisu recimo imali priliku da budu na nekom od naših događaja. E sad, na vašem YouTube kanalu ima mnogo snimljenih intervjua, pa kako birate sagovornike? Na neki način to je ono što mi mislimo da bi bilo zanimljivo našim članovima i ljudima koji prate naš rad. A sa druge strane su to teme koje su nama bitne, uključujući prošle godine, recimo tematika je bila glasanje u dijaspori. Sa druge strane imali smo razgovori sa profesorom Žarkom Trbješinom vezanom za COVID i kako se mi suočavamo sa time. A naša posljednja sagovornica, profesorka Danica Šandić, je ekspert za migracije i dijasporu, što je naravno tema nama vrlo bliska i važna. I druge teme su isto ljude koji su nama bili preporučeni od naših sagovornika, ljudi sa kojima mi nismo imali nikakvih kontakata pre, ali je bilo divno upoznati ih i saznati njihove priče. Pa jesu vam nedostajala ta okupljanja i hoće li se nešto promeniti u tom smislu? Pa definitivno nam fale okupljanja uživo, ali je situacija tako, barem u Ujedinjenom Kraljevstvu, da to barem u neko dogledno vreme neće moći da se organizuje na pravi način. Međutim, mi se nadamo da ćemo tokom sledeće godine moći da aktiviramo i takve dešavanja. Imali smo par samo ta okupljenja, što mi zovemo mesečno okupljenja na brodu, kada je to bilo moguće, ali opet dosta ljudi je i bilo uplašeno zbog same situacije, tako da nije uvek odaziv onako kako bismo mi želeli, ali je povratna informacija nama bila od naših članova da je njima jako bitno da znaju da smo mi tu, da funkcionišemo i da nastavimo sa radom i da imaju nekoga na koga mogu da se oslone ukoliko imaju neka pitanja ili žele neki savet. I priprema se obeležavanje 14. meseca srpske kulture u Ujedinjenom Kraljevstvu. Kako će to izgledati? Pa već ove godine smo imali veliki izazov zato što je sve moralo da se prebaci na Zoom platforme opet zbog epidemiološke situacije. Tako da ćemo i sledeće godine morati isto da uredimo. Međutim, nama je bilo jako bitno da mi ne prekidamo tu tradiciju jer je tu rad čitave jedne grupacije ljudi koja radi pod pokroviteljstvom okruglog stola Ujedinjenog Kraljevstva, gde su sakupljene sve naše aktivne organizacije i pojedinci. Tako da je nama bilo jako bitno da nastavimo sa tim radom, a nadamo se sledeće godine da ćemo uspeti da animiramo i naše sugrađane koji žive u Irskoj i u nekim drugim delovima koji na taj način mogu da se eksponiraju i ono što je bio glavni cilj, zapravo prikažemo našu veoma bogatu kulturnu baštinu. Nataša, hvala vam i na ovom gostovanju. Jačanje veza srpske dijaspore i matice, ali i filantropija i bolje medijsko povezivanje bile su neke od tema panela Filantropija nema granice. Gledamo prilog Vladana Rakića.
Na četvrtom panelu davanjem dijaspora Filantropija nema granice, učesnici su se bavili između ostalog i medijskim povezivanjem i umrežavanjem darodavaca, kako u dijaspori, tako i u matici, a u žiži diskusije bila je fondacija Ana i Vlade Divac. Ana, gde su po vama granice filantropije? Pa ne postoje. Za mene granice jedino postoje kao razlog da ih pređemo i da vidimo šta je sa te druge strane, kako možemo da budemo bolji u svakoj sferi svog života, a isto tako i u filantropiji, što uvek znači samo jednu stvar povezivanja ljudi koji imaju zajednički cilj, a to je dobrobit ne samo svoje zajednice, jer kad pomažemo svoje zajednice, mi u stvari pomažemo čitavom svetu. I u tom smislu došli ste do spoznaje da predložite unapređenje informisanja kao... Bilo bi mnogo lepo, na zadovoljstvo oba dve strane, kada bi neke gledanije emisije se bavile primerima i pričama o davanju ljudi iz dijaspore. Kad ste formirali fondaciju i sada, iz ove tačke gledišta, da li ste zadovoljni ostvarenim i pređenim putem do sada? Prezadovoljni smo, zato što misiju koju smo imali kada smo i počinjali pre 14 godina ovde u Srbiji je bilo da okupimo ljude oko istih vrednosti, da pomognemo ljudima koji su ugroženi. Evo, posle 14 godina možemo budemo prezadovoljni rezultatima koje smo postigli. Naš narod vas prati i voli iz duše, izdušno. Šta biste vi iz duše poručili dijaspori na kraju? Pa ja sam im od svih srca zahvalan, pre svega zato što su oni stvari stub naše fondacije. Mi smo krenuli humanitarnim radom da se bavimo još 90. godina i oni su bili inspiracija i motiv da se udružimo zajedno i da pomognemo našim ljudima koji su na ovim prostorima, pogotovo tih 90. godina, živjeli stvarno u jednom ludom vremenu. I dan danas su ti ljudi uključeni na razne načine i ovo jeste fondacija Ana i Vlade Divac, tako se zove, ali u stvari je to fondacija svih ljudi dobre volje. U panel diskusiju videovezom uključili su se i ambasador Sjedinjenih Američkih Država Anthony Godfrey i Marko Đurić, ambasador Srbije u Vašingtonu, koji su se nadovezali na medijsko istraživanje fondacije USAID, koja je, na primjer, ustanovila da je u toku ove godine do sada donacijama prikupljeno nešto preko 19 miliona evra, od čega 7% u dijaspori. Poruka ove panel diskusije je da bi dobročinstvo i zadužbinarstvo u Srbiji u 18., 19. ili 20. veku moglo i moralo da bude uzor i današnjim filantropima, kako u matici, tako i u dijaspori, koja je sinonim za davanje i pomaganje. Ana Marija Kopert je danas u studiju da nam prenese svoje iskustva studiranja u inostranstvu. Ona je danas preduzetnica, živi u Beogradu, a završila je master na Sorboni. Ana, dobrodošla. Pa najpre, kako je došlo do toga da ti studiraš na Sorboni? Ja sam bila studentkinja na Fakultetu političkih nauka, bila sam dosta dobar student. Kad sam ja išla na master, je cijela 2010. Bilo je, treba reći, mnogo više stipendija za studente sa naših prostora nego što je danas. Prijavila sam se na stipendiju Erasmus Mundus koju daje Evropska komisija i na taj način sam otišla na taj Joint Degree program, odnosno na master program koji se dešava na tri univerziteta u Italiji, Belgiji i u Francuskoj. Na kraju sam magistrirala na Sorboni. A tokom studija sam dobila bila i stipendiju Vlade Republike Srbije takođe. I šta ti sve donese studiranju u inostranstvu, a što ne bi moglo da ti donese studiranje u Srbiji, na primjer? Mislim da Srbija ima dobre fakultete, ali ipak nedovoljno umrežene i vidimo gde je naš ranking u odnosu na ostatak sveta. Mislim da je važno da u kojoj god zemlji da živiš, Amerika, Japan, Engleska, odlazak u inostranstvo je ipak važan za mladog čoveka, prosto da se uporedi sa drugima, da upozna druge kulture, a pogotovo kada dolazite iz ipak male zemlje kao što je Srbija i donekle konzervativne, odlazak u studiju u inostranstvo će vam doneti samopouzdanje, izloženo svetu i uopšte da se uporedite sa cijelim svetom, da vidite gde ste u odnosu na druge i da više radite na sebi. A kako se odabere pravi trenutak za odlazak? Da li su to postdiplomske studije ili osnovne studije i kako se odabere pravi univerzitet? Kada govorimo o ljudima koji odlaze na studije u inostranstvu, trenutno u Srbiji više ljudi odlaze na master nego na osnovne studije. I to zavisi u stvari od finansijskih mogućnosti, od toga kako je dete,
kakva mu je porodica, neka deca odu odmah i na razmenu u srednjoj školi, u srednjoj školi, neko ode na osnovne, master, doktorske, to je stvarno individualno pitanje za svakog čoveka i uopšte ne postoji neko pravilo. Istraživanja su pokazala da u stvari čak i kad odete na razmenu od 6 meseci, to napravi veoma pozitivan uticaj na vašu akademsku i poslovnu karijeru kasnije, tako da nije važna ni dužina, ni kada odete, važno je samo da prosto imate neki period mobilnosti u svom obrazovanju. Šta je tebe motivisalo da se vratiš? Nas je troje dece, mi smo se svi školovali u inostranstvu, moj brat se takođe vratio. Ja sam nekako svoj život videla ovde, počeli su neki projekti, danas sam u preduzetništvu i nekako je to odmah prirodno krenulo posle mastera, tako da to me je jednostavno povuklo, ali treba reći da ovo nije, da kažemo, 20. vek gde kada jednom odeš, to je za uvek, ili kada se vratiš takođe, ljudi su veoma mobilni. Ja sam sada ovde, možda u budućnosti budem živela negde u inostranstvu, generalno puno se putuje i dosta tih mladih ljudi koji se vratilo je ostalo povezano sa svetom, kao i ljudi koji su ostali u inostranstvu su ipak na neki način poslovno povezani su sa Srbijom. Znači, malo je manje strog taj režim gde živiš, ljudi se kreću i vi iz Srbije možete budete povezani sa svetom. E sad, kakve su mogućnosti zaposlenja, bilo da se čovek odluči da se vrati u Srbiju ili da ostane u inostranstvu? Pa to dosta zavisi čime se bavite. Ima neka izreka da se ljudi u inostranstvu dele na ljude i na inženjere. Naravno, ko je inženjer, vrlo će lako naći posao, sve ostale oblasti malo drugačije i teže i zavisi koja je vizna politika tih zemalja. Važno je samo da budete najbolja verzija sebe, da to obrazovanje iskoristite, da se unapredite. U slučaju da ste u nekoj zemlji koja ima dosta liberalno zapošljavanje, kao sada Velika Britanija posle Brexita, ako ste tamo završili, na primjer, master, odmah možete dobiti radnu dozvolu, ako ste u Švajcarskoj. Švajcarskoj to se neće desiti, ili, na primjer, Amerika. Sve zavisi od zemlje, ali svako školovanje u inostranstvu vas ipak unapređuje. Bilo da ste odlučili da ostanete u inostranstvu ili da se vratite u Srbiju, vi ćete imati veće šanse. Ja to vidim i poslovno, vidim i privatno svoje okruženje. Svi ti ljudi koji su, kada sam ja studirala u inostranstvu, takođe i oni bili na nekim obrazovnim programima, danas imaju ipak značajne karijere. Rijetko ko je ostao na nekom junior nivou. Hvala vam na razgovoru, hvala na gostovanju. Hvala. Srpski hor Branko Radičević iz Čikaga proslavio je 115 godina rada. Jubilej je obeležen koncertom u društvenoj sali Srpskog sabornog hrama u Čikagu. Hor može da se ponosi dugom tradicijom, a i aktivnim podmlatkom. Srpski hor osnovan u Čikagu još 1906. godine, pre 115 godina. Da li je to uopšte moguće? Jeste. I zato je hor Branko Radičević ponosno proslavio 115 godina rada koncertom u sali Srpskog sabornog hrama u Čikagu. A kao što vidite, naš hor slavi 115 godina svoga postojanja. Mnoge naše parohije su starije i to je prirodni proces. Bio je muški hor kad je bio osnovan. Pošto isto pri crkvi. Pri crkvi. I onda polako, ja mislim, u toku Prvog svjetskog rata, kad su puno muškaraca otišli u rat, onda su pustili žene. Bili su dosta jamstvene tada da pevaju sa njima i onda je postao mešani hor. Što ste pripremili danas? Bilo je mešano malo i starija grupa, da kažem, i mlađi, podmladak, brankići. Pa moj cilj je, kad sam smislila program, broj jedan sam uzela muziku od živih kompozitora. To su ljudi koji žive, za danas ima moje u Americi, ali u Srbiji. Ili u Srbiji ili imam jedan Sergej Vanjin je iz Sarajeva, drugi je iz Banja Luke. Onda mi je Drago Vedarica. Pored svojih koncerata, hor je član udruženja srpskih horova iz Severne Amerike, koji se svake godine sastanu u drugom gradu i organizuju veliki dvodnevni zajednički festival. Ja sam u Ameriku došla pre 15 godina sa nekim iskustvom pevanja u crkvenom horu u Prokuplju, gde sam živjela pre nego što sam se udala. Trebale su mi godine da se odlučim da se pridružim ovom horu, jer sam pretpostavljala da će to biti veliki deo moga vremena tokom nedelje. Dakle, kad deca malo odrastu i kad posao dozvoljava, ali kada se jednom priključite, a ako ste se jednom priključili, onda morate ponovo zato što vas nešto iznutra zove. A moj cilj je isto kao dirigent da decu uključujemo koliko god možemo sada dok su mali i onda uvek je fino kad nešto pevamo zajedničko. Deca su
ovde u horu Branko Radičević u Čikagu sada se pripremaju za Božić, a posle toga spremaju novo skadarinsko veče koje svake godine ima popularan događaj koji napuni društvenu salu ovde u Srpskom sabornom hramu u Čikagu. Specijalno za RTS iz Čikaga, Aleksandar Žigić. U najuticajnijem svetskom časopisu za avangardnu i novu muziku, The Wire, ona je opisana kao dragocena živa arhiva. Njen glas, napisali su, zvuči kao da se nešto drevno rađa. Sa nama je u studiju Svetlana Spajić. Dobrodošla, Svetlana. Hvala. Oni su se osvrnuli i na tvoj rad sa sastavom Gordon, to je srpsko-nemački sastav. Kako funkcioniše? Ovo je druga saradnja sa nemačkim umetnicima. Pre toga radila sam sa velikim ansamblom Zeitkratzer. Takođe su se bile pojavile recenzije i prikazi albuma srpske ratne pesme u The Wire, a evo sada jedan trio sa dva berlinska muzičara i objavili smo u oktobru album Down in the Meadow, mogli bi prevesti kao Dole i u livade, za izdavačku kuću Morphin Records u Berlinu. Pa kako funkcioniše vaša saradnja između dve zemlje? Počela saradnja baš u vreme ovog COVID-a, ali uspeli smo da snimimo album u Berlinu i sada polako su krenuli prvi koncerti i uglavnom se radi o dobrim prostorima za avangardnu i novu muziku. To jeste jedna mala niša, ali rekla bih značajna i uticajna, tako da nisam nepoznanica i u tim muzičkim krugovima. Imali ste koncerte u Danskoj, kako su protekli? Bilo je izvanredno, uzevši u obzir da je baš tog dana u Kopenhagenu stupio na snagu novi nekakav zakon, pa su ljudi morali da sede, ali bila je sala ispunjena do poslednjeg mesta. To se odigralo u Ellis, jednom vrlo poznatom zapravo koncertnom mestu, a ono je trenutno u staroj zgradi muzeja u Kopenhagenu, tako baš je bilo lepo i ne znam, publika je bila omađijana. Kažu, ne žele da to prestane. A jedan je prokomentarisao, kaže, hvala ti što si nas povela na putovanje u staru Evropu. Ajde da se osvrnemo i na radionicu. U Etnografskom muzeju održala si radionicu pevanja izvika. Kako je to izgledalo? Pevanje izvika u jugozapadnoj Srbiji podržano je naravno i od Centra za nematerijalnu kulturu Srbije pri Etnografskom muzeju, kao i od svih onih što iz akademskih krugova, a pogotovo lokalna zajednica, lokalni pevači koji neguju ovo uistinu staro pevanje. To je fascinantno da u 21. veku možemo da slušamo te pevače, možemo svi da podržimo na svoj način, pa eto, ko je zainteresovan može polako i da krene da uči. U tom procesu učenja neophodan je kontakt sa živim pevačima, dakle onim nosiocima tog izvika pevanja iz pomenutog regiona jugozapadne Srbije, dakle Zlatibor, Zlatar, tamo možete potražiti pevače izvika. E sad, za kraj emisije čućemo jednu zdravicu. Ispričaj nam priču o zdravici. Pa evo, to sam pripremala i ovo bi, ajde da tako kažem, bila svetska premijera. To je prema starim notnim i zvučnim zapisima našeg čuvenog etnomuzikologa iz Bosanske krajine Vlada Miloševića, dakle 57. godine prošlog veka, zabeležio ovu starinsku zdravicu. Zapravo to je jedna priča, parabola o svetome Niki. I jedva je uspeo da nagovori tog Sava Tomaševića da to izdeklamuje. Dakle, ovo je jedan, da kažemo, način, glas zdravičarski, kako se deklamovalo u prošlosti. Jedna, čini mi se, neobična zdravica, pa... Čućemo sada, za kraj, dakle, slušamo glas Svetlane Spajić uživo. Ja vas srdačno pozdravljam, do sledećeg viđenja. Proslavite praznike u najboljem zdravlju i najboljem raspoloženju. Je, pošet.
sveta se sveti niko, sveti niko milodiko. Ja od dvoroja do četvrta pakla velikoga. Ja tudi ide, mili brote, čekaj niko, čekaj brote. More moli mi za jedno, mi za jedno greve greovati, pred istina Boga izlaziti, na zlatnu se stopu jopirati. Ja govori sveti niko, sveti niko miladiko. Ajde, brate, ajde, pero, mi moremo mi za jedno greve greovati, pred istina Boga izlaziti, na zlatnu se stopu i opirati. Ti si silni čoban bio i gladna si naranio, a i žedna napojio i neznana na put izvodio. Ti si mjesto duši juvatio.